Dobro, bit će sigurno nekih pregleda, testova, ti treninzi, da li će biti nekih limita? Ono što je sigurno, mi ćemo interno napraviti testove fizičke da bi proverili stanje igrača. Ne, ali ove zdravstvene. Znam, iz FSS-a treba da nam obezbede testove koji bi trebali da se odrade na početku. Još uvek, kažem, obećali su da će do petka, zamolili smo ih da nam do petka daju kompletnu informaciju da bi mogli da organizujemo pripreme. Dejane, pozadina ti je divna i ti se, vidim, pripremaš za nastavak, tako da te želim na rođendanu, sjajde da kažem i to, na Adi, želim ti da se lepo odmoriš, želim tvojoj porodici zdravlje, pozdravi oca puno, koga znam od davnina, pa da se što pre vidimo, nedostaje nam fudbal. Hvala, pozdrav vama, Nenade, i pozdrav svim Piroćancima, vidimo se uskoro, nastavljamo gde smo stali.